Jer kad imala 6 godina i da to radila, ja znam da moja čerka 4 godine još uvijek nije izašla iz kamena. Onda mogu da zamislim koja je to borba. Sa 6 godina. Nisi sama. Sad smo mi svi tu. Posle realitija mi smo opet svi tu. I za tebe i za tvoje sestre. Da vidimo da je damo nešto da jedana ništa nije jela. Ja imam pasulj od pohodna od ručka, ako hoćeš pojela sam samo dve, tri kašike, kuvan pasulj. Jel se da ništa? Jel hoćeš? Hoćeš? Da ti donesem, hoćeš sad da jedeš? Donesem. Nije mi dobro. Vem da mi posle, znaš, kao kukamo, nema cigare, nemaš ovo, nemaš ono. Znaš, kao slušaš tu neke priče, ovi i oni. A ovo je muk. Da neće, ona gospodin je izdra, ona je. Ko se izdra? Sneža. A nijedan od njih nije prišao da je da upio. Koja snaža? Žeja, nije može. Radice, kada je mi pasuljka? Da ja odem ovdje očistimo ovu istoriju. Pa neću tu da jedu sigurno u kući. I sada će napolje da jedeš. Tamo ćemo da je postavimo. Miksi, daj da je postavimo tamo. To da jedu. Ajde, idem da ti postavimo. Danas, na što je radila ona? Danas otiše, uzela je sve tamo gde su naše stvari. Ona je uzela i sve je počistila. I nije znala će su čije obuće, pa je poređala sve onako u krug. Je poređala. Ja došla na pale što
što je stavila obuću kraj njenog ormasa. Što je koša, kreta jedna. Samo joj čeka kako ću da ispičkara. Koša, kreta jedna. Svi su joj odbacivali. E ti jedeš, nisi jela ništa, a piješ vodu. Kalice. Jasno. Ja, pozitivno, jedino iz ove priče je kad sam ja odem na jednom godišnje, dobro sad nisam zadnjih 1-4-5 godina bio gore. Znaš koliko sam ja od doma? Nema 5 km. Vazdušno vidim ti priču. Odem godišnje, opet ti kažem, zadnje 3-4 godine, 4 koliko sam u Švajcarskoj nisam bio. I dolazio sam gore, kod bungalova, skroz tamo gde su vam, znaš gde se pravi gore vašar kad je u Kamenici. I ovaj, da, u parku gore. Pa da, Kamenički park je od 21. maj svi idu gore. I ovaj, donesemo tako nešto levo desno, znaš, ono, znaš potrebštine šta treba i priča nam je kako se zove par navrata. Na primjer, ako to ti bolje znaš od mene, sad neću da ulazim u to, kad su praznici i to, da stvarno ljudi, znači puta tri ima gore, je li tako? Znači, puta tri svega stvari, što hvala Bogu, znači, deca koja su gore, ne fali im ništa, ajde kažemo tako. Jedne godine mi je rekla, vaspitač, imao sam broj, ne mogu da se setim kako se zove, kaže, bukvalno nema potrebe da nosite, odnesite kome je potrebno, i kaže, bacaju, jebi ga da se ne lažemo, ne, ali znaš, ono, počne deca bukvalno da ima pun kur, mislim, ne može ništa da zameni gore tu situaciju, daleko od toga, nego govorim, bar je materijalno bilo, slažeš se sa mnom, znaš o čemu pričam. To ti bolje od mene znaš. I ja sam imao jednu grupu tamo, drugarica. Koji si godište? 93. Mora da znaš. 91. 90. 80. Bila je Mira jedna. Marković. Moguće, oni su se družile, dve sestre, jedna kuštrava, lepa kolutka. Znaš za koga se udala? Za onu u Kamenici, Zeljko, što drži pizzeriju na semaforu. Ispod. Slušaj, ima ona brza hrana na semaforu u centru Kamenice. Znao što postoji jedna jedina brza hrana. Ona ti sve da spazi. Ne sam svima otvorila oči. Mnogi me se pomogu. Izjasnila si jasnu i glasnu poruku. Što se tiče ove... Ostvarila si jedan deo od plana. Vidi, kad budeš izašla odavde, vidjet ćemo kako šta finansijski bude. Ja i ovako i onako sam planirala jedan dom za decu. Ne ja imam i klasi se. A? Ne ja problem s finansijama, čovječe. Nije to pojem to uopšte. Te će vam razgovor da razgovor kako su te ljubili. Ne, kažem da napravim jedan lep dom. To ću vam raditi. Znaš, za decu koja... Napravit će vam. To je svakako njen cilj. Idi i Tamara, ajde izguraj nam dve cigare, molim te. Izguraj nam nekako dve cigare.
Nemam pojma. Pa ti ćeš pre od Miljane da uzmeš. Idi kod Miljane i kaže Irina i Bojana traže dve cigare. E, srce moje. Uvijek je ona meni bila gotiva tako, kako sam je upisala. I ona me jedina prihvatila. Da se družim sa mnom. Joj, bokice moja. Pustila me čak što više njena kreva. Ja sam se sam sam dobro, jel? Kako ti se sjetila? Svetlana. Svetlana, ceca. Ceca, kuštrava, plava, sveti se. Nema, kaže. Miljana? Šta nije? Nije. Ajde ćemo naći nešto, baki. Daj cigaretu. Daj mi jednu cigaretu, hoćeš? Daj dve, ako možeš da nađeš. Če biti mati? Kaže za Irinu i za Boja. Ajde ćemo naći. Idi piti Marka Đedovića. Hoćeš da ti skuvam kafu ili nešto? Sam popio kafu dva dana. Ja, šta nisi? Okay, ti si subotica, nisam znao je ovo. Da dana nije bila. Nisi subotica? Da dana nije bila. Pa što, nešto si subotica rekao? Tu sam. Ja mislim da imam kafe. Ja ne, fuj, šta je ovo je? Ovo sam počuo da. Čekaj. E, čekaj, sad ću da vidim. E, loćeš, Boki? Treba medalja, mnogo velika. Ne zavolila. Ja volim, veri mi, ja sam, ne znaš kad sam imao šok, ja sam rana linija. Ja to pričam živote. Znaš kad sam vas slušao? Svi smo čutali, svi smo plakali. Ma je, znači, veri mi, toliko mi je krivo. Nisam uopšte mogu da razume šta. Borac je on. Veliki borac. Jak. Jak. I dobar čovjek pre svega. I samo čekam od sutra još neko da kaže da je žrtva. Baš to, samo čekam da što neko kaže da je žrtva. Samo čekam, pogotovo u princezu. Koja princeza? Ovo. Ha? Ovo za Stanije. E, baš to, ma, beži. Ovo je borba. Šta žrtva može otišak od ruke, ajde, mislim, razumeš što su bre... Ovo je borba. I ovo je nešto što nikome ne treba. Thank you.